Pred samo cvetanje bagrema godine 2015. Petrovačke pčelare posetili su Šveđani, poštovaoci i poznavaoci njenog veličanstva pčele. Odbor za doček od ranog jutra je nestrpljivo očekivao goste sa kojima će razmeniti iskustva, ali i možda ugovoriti medene poslove. Između ostalih, goste je pozdravio i zamenik predsednika opštine Dragoljub Milosavljević. Koristim priliku da vas pozdravim u ime rukovodstva opštine Petrovac na Mlavi. Hanhar gledje o si našeg predsjednika. Po side av ledel se av komune. Naše predsjednika koji nije tu jer imamo danas jednu veliku manifestaciju. Po prezidente Bačijada, gde se su u jednoj našoj potplaninskom mestu održava takmičenje u najboljim selekcijama ovaca. Pozdravljam vas isto u ime naših pčelara. Veliki pčelara koji... Hilser o Vilkommen posiden av Biodlere, pre Petrovac. Jer oni su ti zbog koji ste vi došli ovde. Den vi har kommit hit. Prema zadnjem popisu poljoprivrede koji je održan 2013. godine, imamo... I 2013. Norvada statistiken samler. Imamo upisani 10.500 košnica. Dem har registrert 1500 kuper. 1500 kuper. A cenimo da još jedno 30% ima preko toga koje nisu registrovane. Ovi rekara da je cirka 30% plus uregistrirte kuper. I na kraju dobro nam došli. Tilsvilt, willkommen. I od ovog početka da se razvije jedan dobar posao da naši pčelari izvoze med u Švedsku. Radni sastanak je održan u maloj sali opštinske uprave u Petrovcu na Mlavi. Posle prigodnog obraćanja zamenika predsjednika opštine, gostima se predstavio i predsjednik udruženja pčelara opštine Petrovac na Mlavi. Pre svega ja da se predstavim, ja sam Dragiša Jović. Dragiša Jović. Predsjednik udruženja pčelara. On je prezident Biodvorec Frenin, Petrovac, komune. U ime pčelara opštine i moje lično ime, da vam se zahvalim što ste došli, da vas pozdravimo i da vam poželimo jedno lep provod kod nas. Ne znam da ste nekad bili u naš kraj, ali što se tiče pčelarstva, ja mislim da niste pogrešili. Kako i zamenik predsjednika reče, kod nas u društvu imamo 200 članova pčelara. Danas će da posetimo jedno 5 pčelara, znači na jednom području, i to u užem području, tu je blizu Petrovca.
gde ćemo pokažemo da imamo i seleće pčelare, znači sa kamionima. Så vi har där också mobil viodlare som kör med bilar. Isto tako ovaj, i stacionirano, znači koji su na... Ostacionirate viodlare. Ostacionirate. Tako da, ovaj, iz ovog kraja moram i to da kažem, potiče jedna situacija gde je formiran znači na poziv mlavskih pčelara je formiran SPOS, Savez pčelarske organizacije Srbije 1897. godine. I znači mi imamo jednu dugu istoriju i tradiciju pčelarstva. O tradišun i biodni. Tack snälla ni för att vi får vänligheten och ni tar dragi tid. Prijatelji, hvala vam što ste nas dočekali i dobrodošlicu nam kazali. Att vi får komma från ett sånt nordligt kallt land ner till en riviera. Da smo dobili priliku da iz jedne hladne zemlje dođemo u ovakav ambijent, u ovakav milije, u stvari u ovakvu prirodu. Det är inte bara vädret smakte som är varma mot oss, utan även i en gästfrihet som är helt otroligt. Nije jedino vreme i priroda, nego i gostoprimstvo koje nas je privuklo, da dođemo ovde kod vas. Och jag blir också väldigt stolt när jag ser representanter från kommunen stötta biodlarna. I posebno je drago mu je što vidi da predstavnici opštine daju podršku i da su tu i da podržavaju pčelare. Och det finns nog få så viktiga saker som att man har en fungerande natur. To je jedna priroda. Från sån viktig natur. Och det är just vad bina då står för och biodlarna då som sköter det. Och i tu su onda pčele i pčelari. To su dva faktora koje su vrlo bitna. Den unikum av lyxprodukt som bina producerar. Za jedan tako luks i visoko kvalitetni proizvod koje pčele daju. Det är en stänk av guld och framtid. To je jedno zlato za budućnost. Det är överallt man får den här stöttningen för biodling som ni har här. Nije slučaj po celom svetu da imate tu podršku. Da pčelari imaju takvu podršku. I det landet Sverige som vi kommer från, ja, det är rätt tufft vad vi odlar. U Švedskoj je vrlo teško biti pčelar. Men vi har förstått vikten av att hjälpa biodlarna nu. Ali smatramo da je vrlo važno dati podršku pčelarima. Na lepo pripremljenoj dobrodošlici zahvalio se i Patrik Kunst, inače Šveđanin srpskog porekla. Ja ću samo na kratko. Znači, ja sam Patrik Kunst, ja sam direktor firme Onom Spredli Srbije, D.O. Inače radim znači, u Švedskoj u kompaniji Lindahls Invest, gde sam šef prodaje. Majka mi je Srbijanka iz Rajca kod Negotina, znači prezivala se Stojmirović. Ja vam oproštavam da ne govorim toliko dobro srpski, ali pokušavam. Ali bolje da čujemo tebe nego nekako. Otac mi je Slovenac i zato sam Patrik Kunst. Oni su se venčali 1969. godine, ja sam rođen 1971. U Švedsku? U Švedsku. Martin Burenšö, on je šef nabavke. Radimo, ja i on blizu sa jednim i drugom. Ovaj čovek, on je glavni, znači, za pčelarstvo i to što se radi u vezi pčelama. On to svjesno. On ima sam svoje 100 košnice. I zato sam njega poveo da ne vidite samo ljudi što ne znaju ništa, nego da ima ljudi što znaju nešto. Nakon završenih razgovora u maloj sali, gosti su u velikoj sali održali kratku prezentaciju o prostorima sa kojih dolaze. Lepši deo ove priče počeo je na terenu obilaskom prvog pčelinjaka gde je odmah počela priča o pčelama i medu. Došli smo kod pčelara koji seli.
On nije iz ovoga mesta. A ne iz Herka, on bio da. On je gore jedno drugo područje, tu treba gdje ovdje tri. Znači ja da sad tamo ima dva kamiona. Da se oda. A ovdje ima kamion i prikolicu. On je Lazarević Ljubiša, on je domaćin. Može da pogledate sve ovaj unutra, da pogledate ako hoćete unutra sve kompletno. Ja sam Lazarević Ljubiša. Han hälsar er personligen välkomna till oss. Han heter Lazarević Ljubiša. Ja sam iz mesta Melnice odavde na nekih 14 km. Ovo je jedan deo mog čelinjaka, to su 60 košnice koje selim. To je jedan treći deo. To je treći deo mog čelinjaka. Ostale košnice su mi prema kući gdje živim, gdje mi je i stacionirani čelin. Napuštanjem pokretnog pčelinjaka sa pankovačkih livada, preselili smo se u Dobronje na stacionirani pčelinjak Predraga Ilića, koji je sa ćerkom Danijelom priredio srdačan doček i prigodno okrepljenje. U kratkom razgovoru je naglašeno da je ovaj prostor potpuno čist i bez ikakvih zagađivača. Samo priroda. Fabrike nema, zagađenje nema, industrija nema. Samo priroda ovo. Ovaj kraj ovdje, Petrovac, Žagubica, ovaj kraj tu. Sam pogled na pčelinjak je bio impresivan. Imamo vremena još za petnaest. Lep dan, može, toplo, sad je kod tebe, kako ideš ti sada? Danas obilazimo pčelinjake sa ljudima iz Švedske i upravo su odabrali vas kao jednog primjernog pčelara da posete i da jednostavno vide koliko to dobro ide kod nas. Koliko dugo se vi bavite pčelarstvom? Pa, počeo sam sa dve košnice 1992. Četvrtog jula baš sam kupio tada dve košnice i od tada sam počeo. Uz posao gdje sam bio zapošten radio, povremeno sam proširivo tako. Prvo sam počeo kao malo hobi, neki nešto ovako da ima za kuću, pa onda sve više i sada. Došao sam bio i do stotinu društava, ali malo nešto smanjuje, ne mogu da stignem da radim. Tako da trenutno imam 60 registrovani, imam 20-ak i nešto više rezervnih društva ovako koji nisu, ali za pojačavanje i za rezervu tako. Obično plasman je u pitanju kada se proizvede naš proizvod. Je li ima problem kod vas kad je med u pitanju da se plasira, naravno po odgovarajućoj ceni? Pa do pre nekoliko godina supruga Mijanica, ona na pijaci nosila prodavala, onda smo prestali, slabo to ide, dajemo od Smani u Krnjevo, bio bi Kragujevac na Velikoj. Više se isplati? Pa zadovoljan sam, pare su posle nekog vremena kako se dogovorimo, isplati se i tako da na Velikoj. Koliko porodica se angažuje oko ovog? Pa supruga, ćerka i ja. Je li mnogo posla? Pa ima dosta posla, realno. I šta za vas znači baviti se pčelarstvom? Prvo volim to. A ima li dopunsko zanimanje, malo padne malo neka para, tako doda se malo. U ovom vremenu krpi se. Sa bošnjačkih livada spustili smo se u Lopušnik. U dvorištu domaćina Tasić Milomira sačekalo nas je prelepo iznenađenje. Pčelinjak kakav se samo poželjeti može.
posle obilaska, zajedničko slikanje i lepa priča. Prilika je da obiđemo i pčelarsko gazdinstvo Tasića u selu Lopušniku. Šveđani su ovde došli i izrazili želju da vide baš ono što mi imamo ovde, lepote, kada je u pitanju pčelarstva. Da. Od kad se bavite pčelarstvo? Pa tata se bavi jedno 30 godina, sigurno možda i više. Tako, oko 30. Vi danas imate koliko košnica? 200. I ko sve radi u pčelinjaku danas? Pa najviše on, a tu sam mu ja da mu pomognem i majka eventualno po potrebi, zavisi od godine i od posla. Mi smo danas pričali o tome da ima mnogo posla u pčelinjaku. I šta je u stvari glavni posao? Na čemu najviše provodite vremena? Pa na svemu, počevši od pregleda do rada na maticama i svemu ostalom. Šta vi volite da radite u stvari? Šta vas privlači kod pčela? Pa ono najslađe, med. A da bi se došlo do meda? Evo, treba puno rada. Kako ste počeli i šta planirate sa vašim pčelom? Počeo sam od dve košnice, pa eto tako redom sam posljedice se proširivao i eto. Koliko je isplatito posljedanc? Pa, meni je to dopuska delatnost, sad koliko isplatljiv, zavisi sve od godine. Znaš. I da čujemo koji su to problemi koje pčelari imaju kod nas? Pa, ja nemam neke velike probleme. Nemam stvarno nekih problema, ja nemam nekih problema, kod mene je sve to... Napustili smo i ovo pčelarsko domaćinstvo i krenuli ka još jednom pčelinjaku, ali u prirodi. Dočekala nas je pčelarska porodica Dobrice Ilića i to sa pripremljenim ručkom u predivnom ambijentu. Gost iz Švedske je sve iznenadio pomalo religioznom pesmom kojom je na kraju rekao da je srećan što je u Srbiji. Znači ide na religiju. Jag ser dem inte mer för jag är lycklig. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, jag är lycklig. För att jag är bland vänner här i Serbien. Jajamän! I što sam u Srbiji. Ja vil passa på att tacka för er fantastiska gästfrihet. Znači, ovdje na fantastičnom gostoprinstvu da se zahvali. Ja je överväldigad. Ja je överväldigad. Previše ste. Överallt förväntan. Oduševljen sam. Ni är så fantastiska själar allihopa. Imali smo Imate takve duše. Fantastičnu dušu. Jag fattar inte varför ni bjuder oss nordeuropeer på detta viset. Ne mogu da razumem kako vi nas, severni europejci, toliko ste prijazni. Prema nama, prijazni, ljubazni. Från ett land som är mörkt, kallt,
ovdje ispio na nekog iz jedne kvota, zemlje gdje je mrak i led i noć. Iz jedne hladne zemlje, kako smo mi toplo prihvatili. Ajde, ovdje tror jag både Patrik och Martin och Sorek och Milke kan säga. Znači, u ime svih nas se zahvaljuje. Et hjertelig tak for alle våre hjertene til sammen. Srdačno na Vi har mycket, det låter väldigt och stort så jag pratar, men jag menar varenda ord jag säger. Vi har mycket att lära av er. Imamo ovdje puno da naučimo. Och ni är hjärtligt välkomna till Sverige. I vi ste srdačno dobro došli u Švedsku. Det får ni ingen brännvin, men ni får kaffe. Umesto brändia, znači šijovice, dobit ćete kafe. Evo ja hoću da se zahvalim ispred društva Pčelova Mrave, Mlava koji su nam ukazali poverenja da dođu naši pčelari iz, mislim, i gosti koji bit ćemo neka saradnja sa njima iz Švedske. Ništa nije ovo posebno, znači to je neka normalna stvar koju smo mi Srbi koji uvijek priređujemo takve stvari, bilo koji da je odakle došao, mi smo takvi ljudi. Da li poslužimo sa rakijom, sa medom, sa nekom drugom hranom, sa pogačom i soli i tako. Eto, svi su, koji nama dođu, svi su dragi gosti. Alla som kommer hit, vi väger våra gäster i guld. Ali ipak su oni posebno dobrodošli. Ma nije specijalno. Zbog saranje, jeste, vi ste posebno dobrodošli nama. Zbog neke... Vi hopa sa piska samar beđa. A ja lovo, da ska vi ovo. Kaže, obećavam da ćemo sarađivati. Oni ska šena je trygga, te samo s nama. I ima da u saradnji sa nama dosetite sigurnost. I poverenje. I poverenje. I nama je to drago i veremo u to njihovo poverenje. Vi je glado, vi sit... Ser fram för detta. Det är nämligen så att vi är så ärliga så vi är nästan dumma i Sverige. Mi smo toliko iskreni da smo malo glupi. Nema danas glupog. Danas glupog čovjeka nema u svijetu. Pite mi. Finns inte dumma människor i Sverige. Svenska, molim te. Kaže Švedjani sada. Ne slažem se za time, ne slažem se za time, ali... Men ni ska veta det att vi har väldigt många serber på förra detta Jugoslav i Sverige. Imamo puno Srba i Jugoslovene u Švedsku. A prevedite mi da su Srbi inače veseljaci. Da, da, pa dobro. E sad ja moram malo ovaj... Serbere su... Kaži, dragi še, evo... Gledli ga. A, mekli, mekli. Reci, dragi še. Podoktija. Evo ja sad... Evo ja ovaj... Evo možemo ovog drugog idemo da vam pokažemo kako mi pčelarimo sa Ž košnicom. Znači to AŽ Grom košnica. U Biodular Hand. Znači to je na točkovima koji se selići pčelari. Selimo se, znači jedno od četiri puta godišnje idemo, znači maksimum iskorišćavamo našu pčelu, maticu svake druge. Maksimal bruker bija. Fyra gånger om året flyttar han bilen för att få ut maksimalt av sitt jobb med biobing. Svake druge godine, znači menjamo matice, ja sam proizvodim maticu. A pokazat ću mi to sve, evo pokazat ćemo sada. Posle nezaboravnog druženja i obilaska pčelinjaka, nerado smo krenuli dalje. Zadnje pristanište. Zadnje pristanište. Za zaključak. Za zaključak, tako kaže. Molim. Međutim, na sljedećem pčelinjaku u ataru Petrovca još lepša slika. Pčelinjak u voćnjaku. Kaže, drago mi je kad vidi kako pčele radi Na pčelinjaku Jugoslava Tasića ispričane su konkretne priče vezane za pčelarstvo, ali i potencijale ovog kraja. Pčelinjak Tasić je jedan od značajnih pčelinjaka ovdje u našem kraju i danas smo
na osnovu onoga što su Šveđani još rekli, zaključili da stvarno imate dobre rezultate. Kad ste počeli i kakve rezultate imate do sad? Pa, počeo sam neke 1987. godine, imam oko 240 košnica, imam i solidne rezultate iza sebe. Koliko je u stvari, šta je vas motivisalo da imate ovakve rezultate, odnosno da radite ovakav posao? Pa ja, to je prvo, pre svega, ljubav. Ja sam prvo to planirao da bude hobi, pošto sam radio u Litasu kao radnik Litasa, bio sam kondukter i šofer, a ovo da mi bude hobi, pošto kući imam golubove kao hobi, na Kolibi da imam pčele kao hobi. Međutim, to je preraslo u jedan ozbiljan posao kojim se ja bavim sada. Dosta košnica, dosta pčela, dosta meda, ko sve mora da radi ovde da bi sve to se završilo na vreme? Pa ja uz pomoć supruge i ćerke uspevam da sve odradim na svom pčelinku. Bez pomoći drugih ne plaćam ljude koji mi pomažu. I šta planirate u narednom periodu? Pa za sad je to neki maksimum, ne planiram povećanje. Možda nešto kasnije, ali za sada ne. Kako vam izgleda ova poseta Šveđana i ovo njihovo interesovanje za naš med? Pa dobro je, što više ponuda, bolje ćemo plasirati svoj proizvod. Današnji dan smo posvetili pčelarima i to onim ljudima koji imaju nameru da taj svoj posao nekako materializuju. Čini mi se da su Šveđani upravo zbog toga danas ovde i Petrovačka opština i Petrovac je iza nas i grad i ova priroda sve mogućnosti imaju da nam pruže neko zadovoljstvo, pogotovo pčelarima. Šta vi kažete i šta je cilj današnje posete? Pa da vam kažem, ovaj lokalna samouprava dosta podržava udruženje pčelara i same pčelare Petrovačke opštine. Prihvatili su danas ljude koji su iz Švedske, koji žele da otkupljuju med na našem području. I danas smo obišli članove udruženja pčelara Mlava, pet pčelinjaka, gde su Šveđani videli našu tehnologiju pčelarenja, gde su videli znači, i stacionirane pčelinjake, gde su videli i seleće pčelare, tako da veoma su zadovoljni sa našim kvalitetom, sa našim tehnologijom pčelarenja. I u razgovoru sa u samoj delegaciji švedske ekipe ima profesionalnog pčelara koji je bio i predsjednik švedskog pčelarskog udruženja, gde sve pozitivne utiske i čak nam je priznao da mi više što se tiče tehnologije pčelara, više i bolje radimo od samih Šveđana. Ono što sam ja primetio u ovim razgovorima, oni su oduševljeni našom prirodom i potencijalima koji mogu da se pruže upravo pčelarima, odnosno pčelama. Šta to njima u stvari ovde najviše palo za oko? Pa da vam kažem, prvo im najviše palo za oko, oni u Švedskoj rade livatske medove i te medove koji kristališu. Naš potencijal je u bagremovom medu. I mora da naviknemo to švedsko tržište na sam i ukus i kvalitet bagremovog meda. Znači, naš bagremov med je se pokazao veoma dobar i u Evropi i svuda. Međutim, oni su veoma, veoma oduševljeni samim cvetanjem bagrema i imaju izrazili jednu želju da oni sami ovde finansiraju i pčelare i otkupne stanice za izvoz meda za Švedsku. E sad je red da pitam koliko su naši pčelari zainteresovani upravo za takav način plasiranja meda? Pa ovo je danas bila prva jedna situacija gdje smo se sreli sa ljudima iz Švedske koji su za sam otkup meda i za samo svega toga. Nadamo se da i naši pčelari imaće interesovanja za to, jer što više proizvodimo, što više iskoristimo potencijalu prirode, to će biti bolje i za nas pčelare, a i za mlade ljude koji da su posle, da rade, da stvaraju znači, na ovom području, jer priroda nam je data, sad smo isto i sve, Šveđani su verili to, priroda nam dala to što oni nemaju u Švedskoj.
Mi smo danas, verovatno ne slučajno, nego namjerno obišli baš dobre pčelare i dobre pčelinjake i tu smo vidjeli da tu može vrlo lepo da se radi. Šta preporučujete vašim članovima vašeg udruženja, odnosno nekim budućim pčelarima, da rade u narednom periodu i kako da se jednostavno unapredi ta proizvodnja? Pa da vam kažem, ja kao predsjednik udruženja danas sam obišao jednu kompletno situaciju gdje je bagrem cveto, znači da sami Šveđani vide tu stvar. Išli su na dva pčelinjaka koji se sele, znači seleća pčelinjika kod Lazarevića i kod Dobrice Đorđevića. Išli su na tri pčelinjaka kod Preže Ilić u Bošnjak, kod Jugoslava Momira Tasića, Jugoslava Tasića, koji ne sele pčelinjake. E sad na nama je da damo kvalitet, znači da idemo na kvalitet i onda je cena zagarantovana. Danas ste imali priliku da obiđete ove naše proizvođače meda. Hat šansen o besöke producenter i Petrovac. Kakvi su vaši utisci o njima i o medu iz ovog kraja? Utrik av biodlare fra Petrovac o smak av honung akacija. Jag har rest hela världen omkring. Kanske putovao sam po celom svetu. Och fått besöka biodlare. I posjećivao sam pčelare u celom svetu. Men det kunnandet som är koncentrerat kring den här stan. A ovo što je koncentrisano oko ovog grada o regionen i ovaj region je helt otroligt outstanding. To je neverovatno i iznad svega, mislim, za svetske standarde. Det märks att ni lever med bina i er kultur. I da živite sa pčelarstvom u vašoj kulturi. Vi tackar för att vi har fått komma hit och lära oss detta. Zahvaljujemo se što smo imali priliku da dođemo i da naučimo nešto. Tak så mycket. Hvala vam i samo da nam kažete još kakvi su ljudi pčelari u Srbiji i u Švedskoj. Kandu se in biodlare iz Sverije i Serbija. Menišor, biodlare. Oavsett om man besöker biodlare i världen så har de samma intresse. Bilo gde u kojoj zemlji je, svi pčelari imaju isti interes. De har naturen som grund. A u osnovi svi imaju prirodu. De tycker illa om kemiska preparat. I ne vole hemijske preparate. Sen älskar de sina små djur. I vole svoje male životinje. I Sverige vet jag en biodlare som kan alla namn på sina 1 miljon bin. Ja zna jednog pčelara u Švedskoj koji zna imena svih svojih milion pčela. Det är inte dåligt. Nije loš, ja. Yeah, super. Ja, super. De heter Elsa allihopa. Va? De heter Elsa allihopa. Elsa. Ja. Sve ih zove Elsa. Allihopa. Okej. Nadamo se da se vidimo u Petrovcu češće i u skoro vreme. Vi hopera tviska se oftare i snaresti Petrovac. I september det blir också chansen. Vi ska ta varenda chans att komma hit och lära känna er. Ni har mycket att lära oss. Tack så mycket för att du följt oss hela dagen. Tack så mycket. Ostaje nam samo da poželimo mnogo više ovakvih susreta.